Mlada beogradska mama Jana Mitrović, diplomirani ekonomista, godinama je gradila karijeru u marketing sektoru, a onda je rešila da stavi tačku na sve i uplovi u novu poslovnu avanturu u pravom smislu te reči. Puna elana, uskočila je u biznis o kome nije imala predznanja, ali upornost se isplatila i vrlo brzo postala je urbana farmerka. Počeli smo pre 2,5 godine, slučajno smo došli na ideju, imali smo, tražili smo neku pogodnu ideju za biznis i tako smo razmišljali o klicama i onda smo iz regiona saznali da u stvari mikrobilje ide jednako dobro kao klice, a možda i bolje. I tako smo otišli na put u Zagreb i pokupili know-how od komšije i eto nas, tako smo došli do ove ideje. Usledili su sati i sati kraj računara u istraživanju novog biznisa i došlo se do dobitne formule, te je proizvodnja koja je do pre koje godine bila gotovo strana našim poljoprivrednicima mogla da otpočne. Kod nas postoji jedan deo semena koji se može naći za mikrobilje i za klice, drugi deo nabavljamo iz inostranstva, dovozimo, snalazimo se kako znamo i umemo, uglavnom iz Engleske, iz Italije, iz Slovenije, sa raznih strana. Neko seme se naklijeva pre sejanja, neko seme se ne naklijeva, nego se seje direktno. I sve ukupno, mislim, mi brojimo bukvalno od početka, od samog semena do momenta do kada ne izađe sa police. To je od 7, recimo, do 15 dana. Ima raznih vrsta, preko rukole, slačice, kreše, korijandera, bosiljka, graška, cvekle, amaranta. Sad možemo ovako u nedogled, imamo jedno 16 vrsta trenutno koje redovno naklijevamo. Ima nekih koje idu više, neke koje se manje koriste, ali u svakom slučaju je uvek dobro da imate izbor. Mikrobilje iz ove proizvodnje odlazi u beogradske restorane, čiji su šefovi kuhinja poznati po istančanom ukusu i maštovitosti u dekoraciji jela. I upravo je saradnja sa njima, izuzetno lojalnim kupcima, ističe naša sagovornica, nadogradila njenu biznis priču. Vrlo je bitna saradnja, vrlo je bitan razgovor. Oni uvek kažu i kada im se nešto dopada i kada im se ne dopada vrlo direktno, kod njih nema okolišanja. Ali mi volimo tu vrstu odnosa zato što svaki put kažu šta ne valja, šta valja, šta bi voleli, čega bi voleli više, čega bi voleli manje, koja boja im treba za tanjer. I mi onda uvek prema njihovim smernicama gledamo da uvedemo neke nove vrste i kažu nam da li bi više nešto što je ljuto, nešto što je blagog ukusa, pa prema tome mi moramo i da pamtimo šta ko voli i uglavnom to nosimo. Grašak je, ja mislim, najomiljeniji i sad dobro ima tu još nekih vrsta koje su popularne zbog boje. Amarant svi vole zbog boje, zato što je on jarko crven, malte ne ima neku ciklama boju. Rotkvice isto su dosta popularne. Rukola je isto popularna, ona ima specifičan ukus rukole, ali nije gorka kao odrasla rukola. Idealna lokacija jeste centar grada, zato što većina vaših kupaca jeste i u centru i na Novom Beogradu, na Senjaku, na Dedinju. Samim tim, kada vas pozovu, dođete u rasadnik, uzmete ono što vam treba i za 5 minuta ste negde već na nekoj drugoj lokaciji, tako da možete vrlo brzo da odreagujete. Pored zanimljivog izgleda u slanim jelima, pa čak i dezertima, mikrobilje dobijeno iz netretiranog semena izuzetno je intenzivnog ukusa, ali prednjači i u još nečemu. To bilje je inače jako zdravo. To je ono što vam u restoranu niko neće naglasiti, jer uglavnom ga koriste za dekoraciju tanjira, ali u principu je to bilje znatno zdravije od odraslih jedinki, zato što su vitamini koncentrisani u semenu, pa tako imate u rasponu od 4 do 40 puta koncentraciju vitamina koja je zastupljena u mikrobilju. U kuhinje domaćih šefova ova beogradska farmerka unela je i dodatne boje proizvodnjom jestivog cveća. Jestivo cveće je izvan Beograda, u grenom plasteniku se nalazi. Ima cvetnica koje uopšte ne cvetaju zimi i neko recimo rano proleće, neke druge su mnogo bolje leti, te tako nam se uvek menja taj miks, nikad nije identičan. Ali uvek imamo neku ponudu cveća što je sasvim u redu jer su to neke boje. Mislim, u principu cveće i jeste lepo na tanjiru zbog te boje koje mikrobilje nema. Pa onda gledamo uvek da imamo kombinaciju da bi imali što veći spektar boja, da bi imali ljudi materijala da ukrase što više tanjir. Za ovu mladu, ambicioznu mamu ne postoje praznici ni vikendi.
jer se trudi da kvalitetom proizvoda i ažurnošću opravda poverenje kupaca. Priznaje, stalno je u kolima, sama vrši isporuke na adrese jer mesta za propuste ne sme da bude. A na sve to i konstantno radi na povećanju broja mikrobilja i uvođenju noviteta, mini povrća i jestivog lišća u proizvodnju. Nema šta. Sigurni smo da će izuzetno angažovanje i ogromna želja Janinu poslovnu priču vinuti visoko.